Znači, mi pravimo ozbiljnu priču na nivou našeg kraja, a to je do branu. Do ovaj centrale. Vi se ne postoji Zlatkare. Sve tako rade, bace cevi i celu količinu odatle. Ne, ja imam dve njive. Ne, nema zalevanja, nema ništa. Koje sam zalevao po potrebi, mislim, kad je bilo nešto. Pošto sam ja rođen davne 1923. godine došli ovdje i znam kako je ta reka već 66 godina, ako to ja znam da brojim. Znam da je tada postojala neka hidrocentrala koja je napravljena i koja je davala struju za selo Sumrakoc, jedno od prvih sela koja je osvetljena energijom sa lične centrale, te seoske centrale. Ta reka je bila tada sigurno 5 puta jača od ove koje je sada. I uzimanjem ove vode iz ovakve rečice koja u letnjem periodu presuši i može se pređe pešice da ne kvasiš noge, neće biti nikakve vode tada. I onda smo mi koji živimo nizvodno i uzvodno od ovog mesta gde smo sada imati problem i doći do pomera svega i bioflore i svega ostalog što čini reku lepom i što daje život. Znači nema vode ni za navodnjavanje. Kako navodnjavanje? Bunare su već i ovih godina presušili koji se snabdevaju iz tih podvodnih voda ove Zlotske reke. Imaćemo veliki problem. To je praktično će biti ne ekološka katastrofa, nego katastrofa ljudi koji žive na obalama ove reke. Pošto veđa beše Duca, beše Belinović, ja sam onda će se ponovo vratiti u gore. Sad će se otvorio Tilo Roš. Pa da... Dragi moji prijatelji, meštani, sugrađani, mučenici, paćenici, ovo je naše prirodno bogatstvo koje se zove Zlotska reka. Ona izvire u kršu i u planini našoj Zlotskoj. Ima dužinu preko 8 km i spaja dva sela, uliva se u Timok i služi i bila je ponos i dika našeg kraja. Danas nas je muka okupila da budemo ovdje. Velika nas i teška borba čeka. Neki ljudi kažu da je bila nekakva javna rasprava, da se je vodio nekakav dijalog sa stanovništvom, da se ova glupost koja se zove zloupotreba prirodnih resursa iz Zlotske reke iskoristi u nečije svrhe. Iz onoga što sam ja vidio, iz onoga što znam i što ste vi vidjeli, oni planiraju da na našem Sumrakovačkom jazu pregrade reku, da je cevima ili jarugom guraju do hidrocentrale stare Sumrakovačke i da na taj način kilometar i po dva rečnog korita presuši. To je samo prva u nizu akcija koje su neke lude glave zaplanirane. Ako je bilo javne rasprave, ja vas pitam ovdje koliko nas ima, da li neko od vas zna da je bilo javne rasprave, je li neko od vas bio na javnoj raspravi? Ne. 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 Po prirodi stvari, o ovakvim stvarima se govori javno. Održavaju se zborovi građana, pa se ljudi upoznaju sa prednostima i nedostacima toga što se gradi. Zar je moralo i zar mora da se mi skupimo i da ovo što nam je Bog dao branimo na ovakav način? Teška borba nas čeka. Ja sam vam rekao i sad ponavljam. Ja nemam nikakav problem. Ništa nikom nisam dužan. Iako se desi da bude pritisaka, a bit će ih. Biću sam kada oni počnu da grade i staću pred njihove buldožere i bit ću temelj toga što oni budu raditi.
jer ne postoji veća vrednost od ovoga što mi imamo. Ovdje su ugrožena tri sela, ugrožene su dve opštine, ugrožen je biljni životinski svet. Pored onoga što nam je grad Bor i rudnik uzimao i otimao, a nešto smo davali zato što smo se dogovarali da to damo ljudima, jer je voda prirodno bogatstvo. Treba da se pije Zlotska voda jer ona je najbolja. Ali je tragedija što Sumrakovac nema vodu, što deo Zlota još uvijek nema vodu pijaću, a mi danas smo se skupili ovdje da odbranimo reku koju hoće neko da otme. Ne bude li vaše volje, vašeg upornog i stalnog pritiska na ljude koji su ovo započeli, teška nas sudbina čeka. Na nivou države, opština Boljevac ili Bor, je doneta odluka. I oni će morati, ja danas i vi, mi tražimo da nam u narednih 5 dana odgovore ko, kada, na kom mestu, kojom odlukom je doneo propis, zakon ili uredbu da se Zlotska reka na ovaj način uništi. Pozivam gradonačelnika Bora Milikića, predsjednika opštine Marijanovića Boljevac, ministra za zaštitu životne sredine, premijerku Vlade Republike Srbije, da dođu i da vama i meni i svima nama objasne o čemu se ovdje radi. Koji je to veći interes od naših života i života biljnog i životinskog sveta? Koji su to novci u pitanju? Koje su to firme koje će se zarad nekakvog sitnog novca upustiti u sukob sa stanovništvom? Niko od nas nikad nije hteo i neće ni sada nikakav sukob. Ali ovo prevazilazi mere zdravog razuma i ovo što se dešava ovih dana i što će se nastaviti da se dešava je katastrofa. Saglasni ste vi da mi danas poručimo njima: gospodo, nema radova, nema početka radova, te radove ćemo mi sprečiti ako treba i svojim životima, i ako treba učit ćemo u sukob sa izvođačima radova. Tako je. Blokirat ćemo saobraćajnice. Uvešćemo dežurstva. Danas smo formirali štab za odbranu Zlotske reke. Uključeni su ljudi iz Sumrakovca, Šarbanovca, Zlota. Uključeni su ljudi koji najviše pored nas vole ovu Zlotsku reku, a to su ljudi koji se bave sportskim ribolovom. I oni će pomoći. I ovaj problem će se dići do Evropske unije. To vam ja obećavam i samo tako taj problem može da se reši. Tako je. Na nivou našeg kraja, na nivou ove naše reke, oni planiraju sljedeće akcije. Krivi vir, Crni Timok, Boljevac, Zlotska reka. Džanovo polje, Crni Timok, Bor, Brestovačka reka. Sumrakovac, Crni Timok, Boljevac, Zlotska reka. Sumrakovac uzvodno, znači od ove centrale koju planiraju, oni planiraju još jednu, Sumrakovac uzvodno, Crni Timok, Boljevac, Zlotska reka. Nakon toga plan je Prevalje, Crni Timok, Bor, Zlotska reka. Pretpostavljam da je to na nekih 20 km prema selu, prema Zlotu. Sljedeća centrala, Zlot, Crni Timok, Bor, Zlotska reka. Negde verovatno blizu sela. Nemamo te podatke. Samo sam dobio šta ima, se planira. Ima, ili ih imamo, ali ćemo ih dati kad treba na uvid. I zadnja, Kornjet, Crni Timok, Bor, Zlotska reka. Svi vi znate gdje je Kornjet. To je jedan od delova naše prelepe planine. Ako ste saglasni da to damo, onda moramo danas da kažemo da daćemo. Ne. Ako niste saglasni, onda kažite javno da ljudi čuju. Ne damo, ne damo. Ne damo. Ne damo.
Ne damo i nema cene i nema pritiska i nema vlade i nema države koja to može da sprovede. Ako se ove četiri stvari, pet, deset na teritoriji Zlotske reke, onda će Zlotska reka presušiti u najmanje 4-5 kilometra po ovome, kako ja laički čitam između reda ove papire. Skrenuće cevima, skrenuće na neki drugi način, a sve ste to mogli da vidite širom Srbije kada su se ljudi borili za zaštitu svojih reka. Blokirali su saobraćaj, ušli su u sukob i nemojte misliti da nećemo ući u sukob. Ući ćemo u sukob, ne fizički, nego ćemo ući u sukob sa državom, ući ćemo u sukob sa institucijama. Nažalost, zar treba narod da brani ono što je Božije, ono što je državno? Reći će oni, bila je javna rasprava, reći će oni, obavešteni su ljudi, reći će oni, to je zakon o vodama, voda nije Zlotska, voda nije Sumrakovačka, voda je državna, da, tačno, ali od ove vode, od ove reke su živeli ljudi pre nas i treba da žive naša deca posle nas. Jer ja rekoh, kad sam se prvi put obraćao i sad ponavljam, sve je prolazno, a Zlotska reka je večita. I mi danas imamo priliku da zaštitimo Zlotsku reku, da ona postoji ovakva kakva je sada, da je zaštitimo, što ćemo pokrenuti akciju zaštite i čišćenja od izvorišta Zlotske reke pa do ušća, da ovo dovedemo u red, da se ovde održavaju takmičarska, sportska, ribolovačka takmičenja, da se svi zajedno ponosimo što nam je reka takva, da je očistimo, jer smo mi tu krivi što je reka prljava. Ali sve to treba da nam pomogne država. Ako ne bude pomoći države i ako ne bude sluha, onda ćemo upotrebiti ono što nije popularno i što niko od nas ne želi. A to je na asfalt, u rov, u kanal, obustava radova. Ne može niko da uđe u vašu imovinu ako vi to ne dozvolite. Ne može niko i nema prava niko da koristi to što smo osiromašili pa da sad za neke novce otkupi imanje i da vam da nekakva lažna obećanja da će otvoriti ovde radna mesta i tako dalje i tako dalje. Od tog posla nema ništa. Ako mi budemo jedinstveni, bez ikakvog upitanja politike, bez ikakvog upitanja bilo kojih stranaka, onda smo uspeli. Ako nas podele, ako nas razjedine, ako nas kupe, ako nas ucene, onda smo propali. Ja sam sinoć na komentarima koje mi pišu, a većina su podrške, imao i jedan komentar koji kaže, pa žive ljudi i bez reke, pa žive ljudi i bez vode. Da, žive. I mi nismo krivi. Možemo samo da budemo zahvalni Bogu što ovde ima reke. Nisam ja kriv što u ostalim krajima nema reka. Pa zar je to razlog da to što mi imamo, a drugi nemaju, bude naš minus? Pa valjda je to korist, valjda je to dika, valjda je to ponos. Da sredimo ove mostove, da sredimo ovo što je tuga, jad i beda, da grad Bor, opština Boljevac, grad Zaječar ulože u reparaciju mostova, mostovi spajaju ljude. Danas, pre 15 minuta sam bio da vidim ono čudo tamo koje se planira da se radi. Kada su počeli rušenje stare zgrade, elektrane, oni su dirnuli temelje mosta i onaj most koji nas spaja, nas Zloćane i vas Sumrakovčane, pogledajte, a snimak će to pokazati, može da se sruši svako trenutka. Jer su temelji mosta popustili. Ne da se priroda, neće se reka predati sama. Mi ćemo je predati i bit ćemo odgovorni pred ovom decom koja su ovde danas. I pred samima sobom. Ne smemo ovo da uradimo. Ljudi,
molim vas, preklinjem vas, hajmo da budemo jedinstveni, hajmo da napravimo dobar posao da zaštitimo reku, da obezbedimo pijaću vodu, da životinski i biljni svet ne izumre. Zlotska reka, to ovi naši ribolovci znaju, je najbogatija, najplemenitijom ribom koja se zove zlotska pastrvka. I oni je hvataju i vraćaju u rečno korito, jer je to zlotski ribolov. Pa zar ćemo sa ustavljanjem vode na kilometar i po uraditi dobru stvar? Znate vi dobro da tamo gde voda ne protekne, da tamo gde voda nema dovoljan protok, gasi se životinski i biljni svet. Mi koji živimo pored reke, mi koji živimo od reke, znamo da u letnjim mesecima ove godine, u junu, julu, avgustu, mogla je reka da se prođe bez da se čovek nahvasi. Zato što smo, ponavljam, dali vodu za piće ljudima. Zato što smo dali vodu za potrebe rudnika. I to je sve u redu, to je sve ekonomski opravdano. Ali ovde, da neko zarad nekoliko kilovata struje, to neće promeniti energetsku situaciju države Srbije. To će biti interes nekih ljudi koji zbog naše neaktivnosti mogu da zarade nekakav novac. Ljudi, nije sve u parama. Nešto je u ovome što mi imamo. A to što mi imamo, moramo da sačuvamo. Ja vam se zahvaljujem do neba što ste imali hrabrosti da dođete danas ovdje. Mi ćemo svim ovim institucijama koje sam spomenuo dati rok od 5 dana, idu praznici, trebamo da ubrzamo priču, ali ne možemo zato što idu praznici. Ide Nova godina. Božić. Božić. Sljedeći skup zakazujemo za subotu, 4. januar, u 12 sati u Zlotu. Pokušat ćemo da obezbedimo salu i ozvučenje i da pozovemo stručne ljude koji će nam objasniti ovo što mi laici gledamo i pretpostavljamo da će biti katastrofa. Možda će nas neko ubediti da mi pogrešno mislimo i da pogrešno delujemo, ali ne verujem. Ja vam se zahvaljujem danas što ste došli i pokazali da možemo da budemo ujedinjeni oko jedne stvari koja se zove odbrana, zaštita, spašavanje Zlotske reke. Pozivam vas u subotu, 4. da dođete svi u Zlot. Ako nam ne daju salu, onda ćemo to raditi na centru sela sa ozvučenjem, sa svim tim stvarima koje su potrebne. Pozvaćemo sve novinske kuće iz istočne Srbije, pozvaćemo novinare i televizije iz prestonice Beograda, oni koji budu želi da dođu. Pozvaćemo predstavništvo RTS-a koje ima sedište u Zaječaru i njima je posao da ovakve skupove i muke narodne obelodane. Ako se ništa od toga ne desi do subote, onda ćemo se u subotu dogovoriti kako ćemo i šta ćemo dalje. A vi koji ste ovde blizu, a ja sam zajedno sa vama blizu, svaki dan ćemo imati međusobnu komunikaciju i imat ćemo izveštaj da li su ovi naučnici počeli da nešto rade. Tog trenutka kada dobijemo informaciju da nešto rade, istog trenutka proglasit ćemo uzbunu i skupit ćemo se i staćemo pred njihove mašine, pred njihove buldožere i reći ćemo nema posla, nema rada. Da li se u tome slažemo? Hoću da vas čujem. Slažemo se. To je to za danas. Opomena svima koji su u vlasti, koji su u opoziciji, koji su na bilo kojim položajima. Nema politizacije, nema nikakvih stvari koje nisu vezane za Zlotsku reku. Samo Zlotska reka, i u pitanju. Sve drugo
u ovom trenutku nije bitno. Ja molim Sumrakovčane, jer naš plan je, to smo se sad dogovorili, zbor će biti u Zlotu 4. Sljedeći zbor će biti u Sumrakovcu kad se budemo dogovorili, pa ćemo praviti zbor u Šarbanovcu, jer naša braća Šarbovljani su također u problemu zbog ovoga. U problemu su i ljudi iz Podgorca, u problemu su ljudi iz Šarbanova Stimog, Podgora Stimog. U problemu je ceo kraj naše Timočke krajine. A najveći problem je da ovo presuši, da ovoga nema, da se, ne daj Bože, desi da ovo bogatstvo ne teče svojim tokom. Tokom koji je Bog dao i odredio, a ne bilo ko od nas. Hvala vam do neba. Morate biti hrabri. Morate da budete odgovorni. Moramo svi zajedno da radimo ovu stvar. Za kraj ću reći, meni u životu ništa ne treba i vi koji ste bliski meni znate to. Ne treba mi ni politička karijera, ni funkcija, ništa mi u životu ne treba. Ali za razliku od drugih, koji su trebali da budu danas ovde, ja sam došao jer je to moja obaveza, jer to moje srce govori. Za subotu ćemo pozvati, pored predsjednika opštine Boljevac, pored gradonačelnika, sve odbornike sa teritorije ovih mesta, Boljevac, Bor. Gospodo odbornici, narod je glasao za vas, a nije glasao narod za vas da poštujete partijske naloge, nego je narod glasao za vas da dođete među narod i da podržite i da odbranite ono što morate da odbranite. Njihove interese. I interes naš nije stranka, nego je zaštita. I tada ću vam reći tog 4. u Zlotu koga smo sve pozvali i ko se odazvao. Ako se ne budu odazvali, onda ćemo da se dogovaramo dalje kako ćemo i šta ćemo dalje da radimo. Nema stajanja, nema odustajanja, optimizam, odgovornost i odbrana. Svi smo prolazni, Zlotska reka je trajna jer je ona data nama od Boga. Hvala vam da ste živi i zdravi i da se vidimo u subotu. Bravo! Upotrebi ime bilo koje strane, ide napred. Nema strane. Ovo nije vredno, ti ne radi, ovo nije vredno za politiku. Ovo ima pitanje za vodopilnost. Dunav, daju vodu. To ćemo sve da ih pitamo. Znači, ne meni, nego nisu dozvoljavali. Ne meni, sa selom, sa kućem. Ljudi, svi smo zbog